A Vuka sam vidio neki dan ovako na gredi, ide i on. Pa kajem ja njemu, hajbo ima bijele tenke, moda i on u civilizaciju. Jarko, ti sam neće ja, ni nauče, jel? Ja sam ovdje ostanem, e, Bože, rekao. Ja se jedne godine bom bio razbolio, onaj, kažem ja, u travniku ja ležao, kad doktor kaže mene, onaj, ti kaže, treba bi, kaj, malo na psijatre, bom, ovaj. Što, kaj, živite su ti, kaj, pa s čim se baviš, kaže, s ovcama. Pa, rekao, s ovcama se bavim, kaj, pa nije se, kaže, onda ni čudi, kaže, što se kaže, je svaka ti čast, rekao doktor. Ja se čudim ljudima kad u travnik dojde čoban, a ovima dole građanima i ovima sa sela, civilizovani. Pa kad kaže, napio se čoban, vidi ga vaki, naki, pa on poželi da ga narod vidi, on mora se napiti da narod u njega gleda. On toliko je željan, razmišlja da ovaj, da ga narod vidi.